Pozdrav bando kockarska, danas novi klipčić gdje pokušavamo da izvučemo nešto jako sa Hellcase-a. Boga mi nismo odavno, tako da vreme je da se bacimo na kocku. Trenutno traje novi event na Hellcase-u koji se zove Spooky Family, tako da ukoliko želite da probate možete i vi uz promo kod koji je u opisu ovog klipa. Naravno ako imate ispod 18 godina nemojte da se kockate, a ja neću mnogo da dužim, vi lajkujte, subscribeujte se, znate sve kako ide, objasnit ću vam odmah šta radimo, a radimo ovo. Imamo 867 dolara, otvorit ćemo 10 ovih witching kutija. Nadam se da će biti nešto dobro. Vidjet ćete sad šta ima ovdje. Do duše, plast top skins, veoma jaki, tako da pitanje je da li će da da. Ali svakako, Blaze, Hot Rod, Graphite Boom, ozbiljni skinovi, naravno noževi su prebolesni. Imamo tu i Print Stream i Vulkan. Vulkan bi volio iskreno da izvučem. Print Stream također. MK. Boga mi, dosta dobro ako me pitate. Ali, da ne bi dužili mi mnogo. I da vi ne gubite mnogo vreme, znaš. Mogli bi da vidimo šta će da izbaci. Znači 10, otvaramo 10 ovih. Kliknemo na prvu. Da vidimo da li je God Good. USP Print Stream, okej. Ok, cena, mislim nije najbolje, s obzirom da je ovo 87 dolara. Dobili smo 41 dolar. Ovo ćemo da sačuvamo, pa ćemo na kraju da upgradeujemo ili nešto, vidit ćemo. Tako da nismo dobro počeli, ali definitivno znam da može da bude bolje. Da vidimo, Empress isto, nismo dobro. Već 2 od 10 otvorene, a obe su L, ozbiljan L. Trenutno nije baš ovo dobro. Koliko smo, mi smo dobili iz dve kutije, nismo ni vratili pare, jednu što košta, ako to ima smisla, ima smisla. Ali ovo će da bude veoma teško iskreno, ali ajde, verujem, treća sreća. Ko zna Asimov, ja, pa nije nešto, ne znam kakva je cena Asimova sad, ali kapiram da nije ništa specijalno. 42 dolara, 3 kutije, ozbiljan minus na sve 3. Ali, nikad ne znaš, možda nas upgrade ispoštuje na kraju. Ali svakako, dosta veliki minus. Potrošili smo već oko 220 dolara, ako se ne varam, a vratili smo možda 100. Tako da, u minusu smo 120 dolara, ali idemo dalje. Četvrta. Možda će na pola da nas ispoštuje, peta da bude onako jako ovdje, a Simov MK to može da bude ok, samo zavisi koji je ver, ali to može da bude skupo. Velvorn, 140 dolara, ako ništa drugo. Plus, i to veliki, dupli skoro, plus. Ali ovdje već mislim da kreće nizbrdo, mislim da je trebalo da da neki jači skin iskreno. Ovaj mi nešto ne uliva nadu, ali da vidimo peta kutija. Peta kutija, kaže Monster Mashup, i to izgleda da je dobar ver ovdje kako mi deluje. Tako da, bit će to 40 dolara minimal ver. Not looking good, guys. 40 dolara, to je bila peta kutija, jel da? Imamo još pet, tako da, ono, ima šanse da se dobije neki nož ili nešto, ali mislim za sad da je loše da je samo ona MK bila profit. Da vidimo. Možda nešto što će samo da vrati pare. Neće. Ne znam Golden Koi kakva je cena. Ali Empress neće da vrati pare. Velvorn 36 dolara, čak je duplo jeftinija. Nije baš dobro, nije baš dobro, ali idemo dalje. Idemo dalje. Da vidimo. Još jedan Monster Mashup, ali ovo je katastrofa ver, tako da ovo je možda i 20 dolara. Ovo je 25 dolara, BS. Stvarno je BS. Stvarno je BS, ljudi. Nije baš ovo najbolje. Otvorit ćemo još 3. Toliko nam je ostalo. I vidjet ćemo koliko smo u minusu. Ili da li ćemo da budemo u minusu, nikad ne znaš. Idemo dalje. Brm, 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 brm. U! Nož, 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 nož! Ja! Kako? Kako nije pao to Tronik? Jo, pa to bi bilo idealno.
sad već gubim nadu, ljudi, sad već gubim nadu, nešto mi nije, znaš, nešto me ne radi me baš toliko dobro, ali ajde. Ovo je još jedna, za 10 Hot Rod, nećem to da nam da, naravno. Hot Rod bi lepo lego, crveni skin, Autotronic isto. Field Tested Asimov, žasu, strava i žasu, ljudi. Ali, još jedna kutija, da vidimo da li ništa. Print Stream, USP, možda neki dobar, da vidimo. Nope. Uf, ovo ne deluje uopšte dobro, momci. Da vidimo koliko mi para imamo. Mi imamo 703. A imali smo 860 i ovih 100. Pa dobro, nismo mnogo u minusu na kraju. What? Aha. Ovo je zato što ovaj skin nije... Nismo sad otvorili ovaj skin, ovaj čuvam. Možda da uzmem za sebe žuti inventory, razumete. Ali! 473 i ovih 100, znači ja da je recimo 600 sa 800, znači u minusu smo $270, ali sve to može da se promeni sad. Kako će da se promeni? Tako što ćemo i ovih $97 da gurnemo ovde i idemo na 950 na Tiger Tut. Ovo ako padne, vraćamo se, u plusu smo, čak $100, nije mnogo, ali poštena zarada. Međutim, ne znam, nikad mi nije ovako ispoštovalo, ajde da vidimo, ruke gore. Zašto sam ovaj put mislio da će da me ispoštuje? Svaki put se ponadam. I ovo se na kraju desi. Zašto? Why you do this to me? Just let me win!